Bok ljudi! Bok! Ja sam Davor. Ja sam Petra. Mi smo Delay & Wave, a vi gledate... Demos! Danas, s obzirom da imam ovaj čep od kole, pokaži koji čep, ne znam da ste li gledali ja naš video, uglavnom... Imamo taj čep i bočice od kole. I fora o tome da ćemo sad zvati razna mjesta gdje kao radimo i žalit se na to da ne možemo doći na posao. Koja ti šifra? Prvo ćemo zvati frizerski salon za muškarce ON. Znači to je muško, Davor će zvati. Ja ću zvat i reći ću da sam dobio proljev i da ne mogu doći na posao sutra. Dobar dan, Antonio je tu. Sorry, ja neću moći sutra doći na posao jer sam dobio proljev i idem onako u bolnicu. Faka mi nije dobro. Dobio si frizerski studio, ne znam kog si nekom na poslu si zvao, Ivana. Pa, je li ovo frizerski studio ON? Da, i? Naručen si? Nisam naručen, nego radim sutra u prvoj smjeni i ne mogu doći. Pa, mi ste krivo zvali, možda mi smo ona i on slovenska, koji ga vi zovete? Možda ste Ivan? Ne, pa u slovenskoj. Ne razumijem, vi radite u prvoj smjeni. Petra je poklapila slušalicu! Ako, gospođa, ako će Žika dobro gledati iz frizerskog salona... Sada on... njeno djete gleda, ovo je nek vidi da smo izgledali. Meni je jako žao, više suza mi je krenula, nije mi dobro, fakat sorry. Dobro, idemo dalje. Zvaćeš 5 centar. Dobar dan, htjela bi samo prijaviti reklamaciju, u zečjoj hrani sam našla žohara. Ćemo vratiti dobavljače za minut, nema problema. Dobro, u redu, hvala. Hvala, uđenja. Koji fail! Koji fail! Trebala si nešto da si našla mačku u pjesku za mačke. Znači, ovo je tako, znači ljudi doslovno, otkrili smo da ljudi dolaze s reklamacijama da su našli žohara u hrani. O moj Bože. Znate Coca-Colu. Idemo znati Coca-Colu i žalit se da smo u Coca-Coli našli nokat. Ovo je copyright. Copyright. Dobar dan, ovako imam jednu tužbu. Otvorio sam Coca-Colu, upravo bocu. I u boci Coca-Cole smo pronašli nokat. Pa, kupili smo je na kiosku, znači najobičnija Coca-Cola. Ova božićno izdanje. Adresa, Ovo je bilo tako, oh moj Bože, znači... Ovo je bilo tako awkward. Ljudi su počeli zvati na ovaj mobitel, Ivo, sorry. Ništa, niko se ne javlja. Ajmo probati onda barem još neki salon za kozmetiku. Ljudi se ne javlja. Dobar dan, imam problem, sutra ujutro trebam doći radit, prvi put na posao iz Zagreba, da ovdje Toni pri telefonu, ali upravo da mi je auto zapao u snijegu tu u Gorskom kotaru i neću možda doći na posao sutra. Ma koga trebate? Pa zovem u salon za nokte, sutra mi je prvi dan na poslu. Ma nisam sigurno, samo mi treba da neko prenese jer nemam od nadležne gospođe broj da joj samo prenesete da sutra neću možda doći na posao jer nam je smo zapeli u snijegu i ne znamo kad će nam popraviti auto. Ali očito ste krivi, samo zvali ili ja jesam ovlaštena osoba, radim samostalno. Zašto si prekidaš? Svaki put prekidaš, zašto ne možemo čekati? Ja sam tekuć. Ne, dobro, baš da ide kak se zove tu malo porašpet nokte. Ok, to je to, ljudi! Ako ste bili jedna od osoba koje su bili žrtva našeg prank poziva, jako nam je žao, stvarno nam je jako žao, iskreno mi je žao, boli me srce, ispričavam se iz duše. To sam ja. Ako vam se svidio ovaj video, bacite veliki like, komentirajte da li ste ikad nikog prankali, kako je to završilo, da li želite još jedan ovakav video. Također, pretplatite se na Jumbus, na The Lazy Wave, na moj kanal i na prank kanal. I hvala na 100.000! Da, još jednom, pa mislim ako nam je... Pa nije. Nije. I hvala vam na 100.000! Woo!
da uglavnom evo, došlo do 100.000, ovo je zapravo drugi video koji već ti idemo 100.000, zašto prvi nije prošao, ali to je naša krivica, to si nije, ali da. Da, uglavnom. Kako god da evo ga gledate nas u 4K, da vam budemo još realni. Još ljepši u ovoj godini, u 60 frame-ova, vidi kako je ovo. Ili je to 50 frame-ova? Stavit. I uglavnom da, volimo vas ljudi, uživajte, sretno novogodne. Da, stvarno da, sretno novogodne. Bye bye! Ma, boli me. Gasi to. Činin.